Šta je dogovoreno prilikom susreta predsednika Ruske federacije Vladimira Putina i predsednika Srbije Aleksandra Vučića juče u Sočiju? O tome u temi jutra govore karijerni diplomata Srećko Đukić i Aleksandra Godfroa, novinarka N1. Dobro jutro, hvala vam što ste u novom danu. Dobro jutro. I za početak, kako tumačite to što je srpska strana ovu priču o ceni gasa stavila u fokus na prvo mesto, dok je iz Putinovog kabineta to bila tek negde peta stavka na agendi? Pa da li ima neke vesti koju naša strana ne stavlja u euforičnom smislu na prvo mesto? Mislim, to je uvek, a pogotovo poseta Aleksandra Vučića Rusiji. Ona je morala dobiti iz raznoraznih razloga to udarno mesto i trajaće to još neko vreme dok je ne potiče neka druga vest. Ali juče ja mislim da je rečeno sve o toj poseti što je bilo relevantno, a sad nam slede malo detaljnije analize uopšte toga šta je dogovoreno u Sočiju. Ali utisak je negde da je Srbiji na prvom mestu bila ta priča o gasu, a Rusiji priča o Kosovu i o Bosni i Hercegovini. Pa upravo tako. Dakle, prioriteti su im drugačiji. Drugo, naša strana, odnosno naša vlast je nastupila sa tom temom o gasu kao biti ili ne biti. Dakle, ako se takva neka javno postavi kao pregovaračka pozicija da idemo da molimo i ostale stvari, onda zašto bi oni uopšte potezali to pitanje? Oni potežu ona pitanja koja su njima od interesa, što je apsolutno sasvim logično, a njima su daleko interesantnije pitanje Kosova i pitanje Bosne i Hercegovine. Dakle, temu gasa oni stavljaju na prvo mesto u nekim drugim situacijama. I da je situacija ovde drugačija, možda bi to i bila. Drugo, mi nismo veliki potrošač, realno, ruskog gasa. Dakle, neke države kupuju daleko veće količine da bi sada to bilo neke prioritete tamo. Da, da, ja mislim da je to tako, jer mi smo zaista imagrana veličina kao kupci ruskog gasa. Mi trošimo negde oko 2 milijarde kubnih metara ruskog gasa godišnje. To je zaista, toliko su nekada govorili da Moskva izrashoduje gasa zbog toga što su šuplje cevi i tako dalje, tako dalje. Tako da, sa tog stanovišta mi smo apsolutno neinteresantna strana kao kupac. Ali smo jako geopolitički interesantna tačka u Evropi i tu se Rusija i sve snage koncentriše na Balkan, u celini na Balkan, a u tom Balkanu na Zapadni Balkan, a opet u okviru tog Zapadnog Balkana na one zemlje koje nisu u NATO, a to je Srbija i Bosna i Hercegovina. Da, e sad šta je interes Rusije na Kosovu i u Bosni? Interes Rusije jeste da ti konflikti ostanu koliko može duže zamrznuti, da se pozicija Rusije na Balkanu povrati koliko može više, jer osim ovih zemalja, interesantna je za Rusiju naravno Bugarska, Makedonija, Grčka donekle, Hrvatska i Slovenija takođe. Prema tome, taj konflikt dok traje, relevantna je Rusija. Kada se ti konflikti reše, Rusija onda više nema tu nekog posebnog mesta. I sa tog stanovišta taj geopolitički faktor je jako bitan, jer se to nadovezuje na Ukrajinu, nadovezuje se na ovu situaciju sa migrantima na granici Belorusije i Poljske, odnosno Evropske unije, i na tu nameru Rusije da nekako zaustavi te procese evropske integracije i taj proces evropskog jedinstva da podeli, da stavi neke strane sa strane, i tu je i Višegradska grupa, Mađarska i tako dalje. Prema tome, tu se igraju vrlo složene geopolitičke igre i to, mislim, treba otvoreno reći, to treba analizirati, a gas je jedan tu medium koji pomaže u toj igri jako puno. Da, kažete, Srbija nije veliki potrošač ruskog gasa u odnosu na ostale kupce ruskog gasa. Međutim, šta sa ta cena? Ima li ona značaja ipak za građane i za privredu? Pa da, ona ima značaja za građane i privredu. Naravno da je to dobra vest što će biti 270 prvih 6 meseci, ali to je uslovno dobra vest. Dakle, neće ona zauvek biti 270 dolara za 1000 kubika, niti je to u stvari moguće. Mislim, Gazprom nije dobrotvorna organizacija, to je ogromna kompanija koja značajno utiče u punjenju ruskog budžeta i Rusija je zemlja koja vodi računa o sobstvenim interesima. To što postoji neko odlaganje zapravo
onoga što ćemo mi platiti. To je jedna stvar i to se zaista čini kao predizborni poklon. Ono što je bitno jeste da vidimo šta će se desiti sa dugoročnim ugovorom. I da li će on biti sklopljen za 6 meseci, što je jedna potpuno drugačija situacija, ili će biti sklopljen na vreme. A na vreme je do isteka sadašnjeg ugovora, odnosno do kraja ove godine. Dakle, koji će tamo uslovi biti u tom ugovoru? Evo, mi to nismo čuli. Zapravo, Gazprom poslednjih možda 10 godina se pomera od te ideje naftne formule vezivanja za naftu. To je delimično i zbog insistiranja određenih evropskih velikih kupaca. Jer u tom trenutku kada su oni insistirali, prosto je na samom tržištu gas bio daleko jeftiniji da se kupuje nego što je bilo kada se obračunava po to naftnoj formuli. I te stvari se menjaju. Donekle mogu stručnjaci da ih predvide kada se tome posvete. Sad je to pitanje za naše stručnjake. Da li će se posvetiti tome i odrediti šta je zapravo naš interes? Jer u celoj toj situaciji Srbija zapravo treba da ganja sopstveni interes, kao što ga Rusija ganja u to. I sad je pitanje koja je naša tu pozicija, šta mi možemo da uradimo. Dakle, da, u ovom trenutku, odlično, 6 meseci, ali je bitno da postoji neka predvidljivost, da znate vi kako će se nešto računati narednih 5 godina. Imamo li mi sad tu predvidljivost? Šta, kako je vaše viđenje? Zašto samo na 6 meseci? I da li vi mislite, kao što je Aleksandra rekla, da je to zapravo bio jedan predizborni poklon? Apsolutno, da. To je naravno, time je praktično otvorena predizborna kampanja Aleksandra Vučića. To nema nikakve sumnje. Čak mu je sada već zaželeo Putin uspeh na izborima. Ali, znate šta, mislim, taj gas i tu gasnu formulu treba objasniti, treba jasno reći. Dakle, mi imamo ugovor sad trenutno koji važi do 31. decembra. On je zasnovan isključivo na gasnoj formuli. Znači, prethodni 9 meseci ponderisana cena nafte je preračunato na cenu gasa. I to će trajati do 31. decembra. I sad, Putin, to je interesantno, on je rekao da ta cena i ako treba i veća količina, važit će još 6 meseci. Verovatno onda do 30. juna. Ili tako bi trebalo da bude. Kad istekne ugovor, pa i još 6 meseci. Naravno da sa stanovišta naših potrošača, prirode, to je u redu i tako dalje. Ali, da bude odmah jasno da ta cena od $270 nije nikakav poklon. To je prosečna evropska cena. Dakle, mi ne dobijemo ništa izuzetno. I ništa nismo izuzetno do sada dobijali. I nikakva to nije najbolja evropska cena, kako čak i Aleksandar Vučić tvrdi. Tako da to, mislim, treba jedan put za svakda da se stavim na svoje mesto. Najbolju cenu u Evropi ima Belorusija od $128. Ta cena važi ove godine i važit će za sledeću godinu. Zatim ima Belorusija, Jermenija, cena je $160, iza toga je cena Kine $170, ali tu još ulaze neki krediti, pa je jasno da je kineska cena ipak niža. Sljedeća cena do naše cene jeste cena Nemačke. Ona plaća između $230 i $250 i to se zove bazna evropska cena na koju se u stvari po nekoj drugoj formuli računa i cena za druge potrošače u Evropi, kupce u Evropi, i na tu cenu se dodaju transportni troškovi. Onda dolazi naša cena od $270 i preko te cene dolazi moldavska cena zaključena, ugovorna pre, mislim, 15 dana, na $450, ali ugovorena je zato što sadašnja predsjednica Moldavije, Maja Sandu jeste, je proevropski orijentisana i ona nije mogla da dobije cenu proruskog predsjednika Dodona, koja je bila negde čak i ispod naše cene. I pri toj ceni od $450 za 1000 kubnih metara za Moldaviju, Rusi su napravili popust od 25%. Prema tome, do nedavnog vremena važila je formula te naftne cene za utvrđivanje cene gasa. Postepeno se formira tržište gasa preko berzi, berzanske cene, i za sve količine preko ugovornih ide se preko berze. Mi ne kupujemo na berzi gas.
Mi ne kupujemo na berzi. Prema tome, na nas berza ne bi trebala da se odnosi uopšte. Kako onda vidite, evo, naslove u današnjoj štampi, Blic kaže Srbiji najjeftiniji gas u Evropi? Pa vidim zato što ne znaju. Politika kaže bratska cena gasa za Srbiju. Pa to nije ništa bratsko tu. To su sve citati predsjednika. Ovo su činjenice. To čak o tome pišu, čak i ruski mediji. Kako vam deluje kada predsjednik Aleksandar Vučić kaže vraćam se kao pukovnik ili pokojnik? Šta to treba da znači? Je li se on sad vratio kao pukovnik? Pa to je populistička stvar. Da, ja stvarno ne razumem takve izjave. Time drži svoje biračko telo na okupu. Da. Dobro, u narednih 6 mjeseci, dakle, ta cena gasa za Srbiju važi. A kako se, ako se Aleksandar Vučić vraća kao pukovnik, na primjer, iz ovog razgovora, kako god on to formulisao, kako se vraća Bajatović? On je prema Vučićevim rečima, to smo isto juče čuli, skakao od sreće kad je čuo rezultate pregovora. Pa znate šta, Bajatović se do sada pokazao kao neuspešan menadžer i neuspešan generalni direktor Srbije gasa. On ništa nije mogao da ispregovara. I onda je naravno moralo da se to podigne na najviši politički nivo. Ja naravno pri tome hoću da kažem da je to odgovaralo i jednoj i drugoj strani da se to podigne na najviši politički nivo i onda je Bajatović to vrlo rado ustupio da neko drugi rešava, da ne rešava on. Tako da, inače je to stvar, evo sada svi koji su pregovarali sa Rusima, to su pregovarali i pregovaraće i kod nas nosioci tih funkcija u gasnoj privredi pregovaraće ipak Bajatović i njegovi ljudi koji to znaju, te formule i te procedure pregovora. Da, i čiji je u stvari posao da to rade. Dakle, meni je, na primjer, mene uvek pomalo zabrinjava kada i u našoj zemlji, u nekim drugim državama se sve svodi na funkciju jedne ličnosti, jednog čoveka, a kada ne rade svoj posao ili prividno ne mogu da ga urade ili zbog toga što je takva konstelacija, jel, se to prebacuje na neke najviše funkcije umjesto da radi ministar koji je zadužen za to bilo koju sferu, ne govorim sad o konkretnim ličnostima, da radi taj posao. Znači, ako se pregovara cena gasa, onda to rade stručnjaci. Ja mislim da oni to i rade zapravo. Ja mislim da to oni rade. Znači, sve te detalje i sve to će dogovarati, ali onda moraju predsjednici da dogovore. Da, znate, tu da ovo još malo pojasnimo. Ta cena od 270 dolara, pored toga što je to prosečna evropska cena gasa po kojoj se ona gas ove godine prodava u Evropi, treba dodati još nešto. Mi bismo trebali da imamo mnogo nižu cenu. Zašto? Pa mi smo jedina zemlja van Belorusije i Jermenije koja je svoj celokupni naftno-gasni potencijal, sektor, dala u ruske ruke. Dakle, sve aktive koje imamo... Za 400 miliona evra. I još rudna renta od 3%. Tako da to prosto narod treba da zna da je njihova imovina, nacionalno bogatstvo u ruskim rukama. I ja moram da kažem sledeće. Ja sam bio tada u aktivnoj diplomatskoj službi kad sam zaključivao taj ugovor. Inače, da pojasnimo, govorimo o prodaji paketa akcija NIS-a gas. Ne samo to, govorimo i o tome da je i transportni sistem u većinskom vlasništvu, da je i Banatski dvor u većinskom vlasništvu. Znači, ceo paket. Ceo sektor, ceo naftno-gasni sektor. Jeste. Kad sam bio sam tada u aktivnoj diplomatskoj službi, tad je bilo govora, sad je Srbija skinula s glave taj problem cena, nećemo stalno dogovarati. Mi smo deo, i faktički mi jesmo deo gasnog, energetskog i naftnog sistema Rusije. I trebali bi da delimo blagodeti tog sistema. Što ne delimo? Pa ne delimo zato što sa naše strane se to uopšte ne postavlja pitanje. To se uopšte sa naše strane ne postavlja pitanje. Zato što loše pregovaramo, zato što, kaže gospodin Đukić, ne postavljamo pitanje. Zašto bi neko brinuo drugi o našim interesima? Zašto ne postavljamo pitanje? To je logično pitanje. Pa jeste logično pitanje. Evo, mi postavljamo to pitanje. Zašto ne postavljamo pitanje? Zavisi ko su pregovarači. Kako su pregovarači? Zašto je Petrohemija bila jedna od tema razgovora? Pa dobro, Petrohemija je stara tema. To mi pokušavamo Rusima da prodamo Petrohemiju čitavih 20 godina. Ona jako troši gas i Gazprom je, ja mislim da će to Gazprom kupiti sad. Da, oni su se jedini javili na taj javni poziv koji je bio. Odnosno, taj javni poziv je prosto... Jer ranije Gazprom odbijao da to kupi i uz obrazloženje da se to ne uklapa u njegove aktive. Dakle, on se ne zanima
tom proizvodnjom koju proizvodi Petrohemija, ne znam, tamo... Oni proizvode plastiku i oni koriste zapravo kao primarni, kako se to zove, sirovinu, koriste benzin koji je nus proizvod NIS-a. I to izlazi iz spektra onim čime se bavi Gazprom. Očito da su napravili neku kalkulaciju ekonomsko, političko i tako dalje, pa su to uzeli sad. Ili će da uzmu. Ovo je, dakle, složili smo se predizborni poen u rukama vlasti sada. Međutim, kako vidite to što je i Vladimir Putin poželeo predsedniku Srbije uspeh na izborima? Pa to nije prvi put. Ja se sećam, sada ne mogu da setim koja godina bila, isto je Aleksandar Vučić došao u oči izbora i Vladimir Putin mu je poželeo sreću na izborima, a mislim da se to desilo i u slučaju Tadića. Pa jest, u slučaju Tadića znam da se desilo mu primjer kad je Nikolić otišao tamo prvi put kao predsjednik, on ga je javno pitao šta radi gospodin Tadić, kako je, preznesti mu moje pozdrave. Što bi, mislim, jedan okej, normalno odnos i tako dalje. Ne bi to trebalo posebno nešto zoomirati što je poželeo, verovatno bi nekom drugom poželeo, ali ipak ceo kontekst stvari ipak naginje da je to jedan izborni potez. Da, ta čestitka ide posle, dogovorit ćemo se. Mislim, Putin da, ume da čestita, ume da kaže, čujem da su kod vas izbori uskoro, srećno, da, mislim, ništa neobično. Da, ima tu još jedan moment, mislim, kad već govorimo o tome, ja nisam siguran da Putin se do izbora neće pojaviti ovde, ili da će biti opet neki problem, ne znam, sa gasom ili sa nečim, pa će morati i Vučić da ode do Moskve ili do Sočija, gde bude u tom trenutku Putin. Da, ali premijerka treba da ode tamo u posetu. Premijerka, da, valjda u decembru. To je Putin u stvari najavio da treba da ide. Tako da, dakle, ta ruska karta u našem biračkom telu je izuzetno važna i izuzetno igra krupnu ulogu. Pogotovo kod ove vlasti koja, eto, za sebe govori da je na evropskom putu, ali kada ima problema na evropskom putu, tu je i ruski put jako važna alternativa. E, kako mislite da iz Brisela gledaju na ovaj susret Vučić-Putin i zapravo na tu rusku kartu ovde u Srbiji? Pa, ja mislim da oni jednako na to gledaju kao što gleda Moskva na evropsku kartu Srbije. Dakle, ja mislim da oni ni jedna ni druga strana nemaju apsolutno nikakve iluzije o sedenju na dve, tri stolice i sad svako tu pokušava opet da izvuče svoje interese i možda će biti nekakvih kritika s druge strane, mislim, te kritike su ipak limitirane. Država ima pravo da sprovodi svoju spoljnu politiku onako kako misli da treba, ali u jednom trenutku će morati da se odluči i ja mislim da taj trenutak dolazi vrlo skoro ako uzmemo u obzir kakvi su odnosi između same Evrope, odnosno Evropske unije kao celine i Rusije. Šta je po vama kao diplomati i po tebi kao novinarki bila najznačajnija stvar prilikom ovog susreta Vučić-Putin? Ono na što bi trebalo najviše obratiti pažnju? Moralo bi da razmislim. Imate vi odgovor već? Sa stanovišta vlasti, te poene koje će jako dugo i eksploatisati, verovatno do izbora, sa stanovišta spoljne politike, jedan strahoviti uklon Srbije i Vučića sa evropskog puta. Jedan strahoviti uklon. To je prosto do te mere daleko od svakog evropskog puta, od svakih evropskih vrednosti, principa i tako dalje. To je jedno. I drugo, to je uopšte jedan uklon od jedne ravnotežne spoljne politike gde vas sutra niko ne može cimati zašto ste vi bili tamo i pitati i tako dalje. Vidjet ćete ovih dana kako će uslediti analize sa zapada, te posete i šta su oni sve rekli. Mi smo sad ovde u situaciji da danas se o tome izjašnjamo ili čak i juče su morali da se izjašnjamo oko toga, zvali ste, pitali ste i tako dalje. Ali ove ocene koje smo mi danas rekli i koje ste već čuli, ja mislim da će biti potvrđene iz Brisela, iz evropskih zemalja narednih dana i sedmica. Da, svakako, mislim, za nas, za ovde, za unutrašnju priču, jeste taj gas i jeste činjenica da on tamo otišao. Kao što je gospodin Đukić rekao, ovde postoji veliki proruski sentiment i to je ogromno biračko telo i ono raste.
možda sa ruske... Meni prosto fali ta ruska strana priče. Dakle, neka njihova analiza, neka njihova vest, a ne samo, mislim, oni su preneli, da postoji posta, preneli su izjave Vučića, ali tu je nekako sve stalo. Nema analize. Tako je. Dakle, možda to što je Vučić i uopšte, u stvari on konkretno, da, najčešći gost poslednjih možda 7 godina. On češće se susreće nego što to čine najbliži ruski saveznici, uključujući dakle zemlje SNG-a, uključujući zemlje koje su članice dogovora o kolektivnoj bezbednosti, i to nekako počinje da liči na zavisnost. To ja ne znam koliko je dobro u bilo kom slučaju, dakle da li je to Rusija ili bilo ko drugi, da li je to za jednu zemlju dobro, zavisiti da toliko. Ima jedan moment koji je rekla Aleksandra, hteo bih da ga pojasnim. I zbog gledališta uopšte, a to je poverenje u srpsku spoljnu politiku. Znate, ovde se pokušava neka igrati ravnoteža između istoka i zapada, u nekom smislu igrati spoljna politika SFRJ i tako dalje, međutim, to uopšte nisu ti kvaliteti. I, dakle, u tu spoljnu politiku sumnja Rusija, ali u tu spoljnu politiku sumnja i Brisel. I ne verujem mu ni jedni ni drugi do kraja. Ali kad je bila spoljna politika Jugoslavije, Beogradu su verovali i na istoku i na zapadu. Tako da to jednostavno takvom politikom kakvu vodi Srbije, to ne može da se dobije. Ako ste na evropskom putu, morate zaista biti na evropskom putu. A ako želite da ga napustite, pa i to je vaše pravo, možete da ga napustite na ruski put, na kineski put, tako dalje. Ne možete danas biti na ruskom putu, sutra na evropskom, prekosutra na kineskom. To je zaista jedno devalviranje te politike i dovođenje u sumnje celokupne politike zemlje. Međutim, vlasti u Srbiji veruju da može tako. Pa to vidjet će i sami da li može ili ne može. Htjela sam prosto da se nadovežem, i to jeste i negde odgovor na to pitanje, kada sam rekla da će u nekom trenutku morati da bira. Ja ne mislim samo da će Evropska unija kazati ok, gde ste vi, šta hoćete. To će isto kazati i Rusija, i to se desilo nekim drugim zemljama. Dakle, onog trenutka da Rusija kaže mi znamo, vi otvoreno govorite o eurointegracijama, to je skroz u redu, mi to podržavamo, imate pravo i sve ostalo. Onog trenutka kada bude, ako se bude rešilo da se ulazi u Evropsku uniju ili ako to postane neka bliža budućnost nego što je u ovom trenutku, stići će odgovor Rusije. Stići će odgovor Rusije kao što je stigao u Ukrajini, kao što je stigao u Crnoj Gori, s kojim su odnosi bili fenomenalni. Ma da, pa znate šta, zahvaljujući Rusiji, Crna Gora izdaje stole nezavisnost. Mislim, to nemojmo da se zanosimo oko toga. Rusija je podržala, iz temeljna je podržala nezavisnost, izlazak iz zajednice sa Srbijom. To je bio i Putin zato, i Lavrov, i ovaj ministar odbrane, kako se zove, Šojgu. Šojgu, da. Tako dalje. Oni su ljudi dole, i bivši gradonačelnik Moskve, Luškov, oni su svi bili u Crnoj Gori i podržavali tu nezavisnost. E sad, Crna Gora je tada dobila nešto nakon tog svog prijateljstva sa Rusijom, odnosno tadašnjeg svog puta. Šta dobija Srbija? Pa dobro, Srbija dobija te lukrativne stvari. Mislim, to je dobija taj jeftiniji gaz. On se u toj prizmi predstavlja. Za mene koji pratim gaz celu svoju diplomatsku karijeru, to nije ništa jeftinije. To je nešto što nam sleduje, čak nam sleduje i niža cena od te cene. Ja sam pokušao u nekoliko reči da to dočaram, a ja sam o tome pisao i tako dalje. Prema tome, Srbija dobija te lukrativne stvari, dobija oružje po nekim cenama ili ne znam, to oružje koje posle plaća remont i tako dalje. Koliko nam uopšte treba oružje ako smo neutralna zemlja. Ali temeljno ja ne vidim da tu dobija nešto Srbije. Ja mislim da delimično dobija i neku vrstu džokera koje može da upotrebi u nekim pregovorima, na primjer, sa Evropskom unijom. Sad je pitanje kako to koristi, da li to zaista upotrebljava i do koje mere to može tako da se radi. To je veliko pitanje i ja mislim da ako je moglo neko vreme da se radi, da to ubrzano više neće moći.
RIA Novosti pišu o Vučićevoj izjavi da je Srbija spremna da gradi nuklearnu elektranu u saradnji sa ruskom korporacijom Rosatom. Koja je opravdanost izgradnje te nuklearke i šta sve u Srbiji zakonski treba da se dogodi da bi se ovo dogodilo? Uf, to je jedna duga priča. Ma, Srbija nema ni jedan preduslov da izgradnje nuklearke. Iako ja lično sam za izgradnje nuklearke i mislim da smo mi trebali imati to još davno, ali pre svega treba imati vidu da u Srbiji još uvijek je na snazi zabrana izgradnje nuklearke. Druga stvar, pošto je to jedna zaista velika priča, mi na univerzitetima ne učimo uopšte nuklearnu energiju i te stvari. Mislim, mi smo te kadrove pogubili za 30 i nešto godina embarga na izgradnju nuklearki. Treća stvar, sad je potpuno jedna nova generacija nuklearki koja se pojavljuje u svetu. To su takozvane te male džepne od 100, 200, 300 megavata i tako dalje. Zašto Srbija treba da se opredeli? To je stvar jedne dosta velike studije, analize i tako dalje i tako dalje. Tako da, i kad bi danas doneli odluku da gradimo nuklearku, da pod pretpostavkom da imamo ceo zakonodavni fundus, pa pod pretpostavkom da imamo odobrenje Međunarodne zajednice, Međunarodne atomske agencije, zato to nije kao građenje mini elektrana i tako dalje, mi ne bismo mogli je dobiti bez narednih 10 godina. Ne bismo izgradili bez narednih 10 godina. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vam što ste govorili za temu jutra novog dana. Vi ostanite uz novi dan. Vraćamo se posle reklame.